I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Idemo u naš YouTube preživljavanje. Ja nisam ovo ništa radio, Niša, ali baš Niša. Danas ćemo da nađemo mjesto i da gradimo kuću. Kuću. I da idemo u rodnik i eto ga. Da, to ćemo da radimo. Tako da idemo da nađemo mjesto za kuću. Imamo tu ovcu. Imamo za 2 vune. Još jedna vuna imamo za krevet, taman. Pa nađemo usput tu jednu ovcu. Evo, možemo ovdje napraviti kuću. Znam da je na pijesku, ali ipak vrijedilo bi. Znači sam... What? Šta se je desilo? Okej, ja da sam... Kako je ovo moguće da se ovo desilo baš meni? Ljudi modom, tako pa tu. Ovo valjda neće biti vode. Idemo još ovdje iskopati. Idemo. Znači idemo samo iskopamo još ovo tu. Pa ćemo da počnemo da gradimo kuću. Možemo ovdje početi graditi kuću. Idemo. Znači mislio sam dole da bude od ovog vuda, a gore... Mislim, samo sam mislio da bude od ovog vuda i ničeg više. Da, hajde da počnemo. Ovako. Preskočimo 2 bloka, 1, 2. Znači,